Milice, možda mi odgovoriš na tri pitanja, ja počnem rečenicu, ti završiš. Može. Nisam spremna. Jesi spremna? Jeste. Kad čujem trojka, prvo pomislim na... Pobedu. Okej, ja isto. Znam, to su tri pitanja, ne brini. Ogledalo je za mene? Ogledalo je... Pa znaš šta, oči su ogledalo duše, a ogledalo je... Ne znam, prosto ogledalo. Okej. Kada mi na Instagramu komentarišu da sam starleta, ja im kažem... Jao, sad bi ja pričala o tome. Reci slobodno šta misliš. Znaš kako, mene to ne vređa. Meni je to zaista smešno što se nađu takvi pametnjakovići pa govore da sam starleta. Mislim, nemam veze sa time, nemam ništa protiv njih. Svako živi svoj život. Ja se nadam, kad završim svoju košarkašku karijeru, ja već pišem knjigu. I da će i knjiga ujedno da bude gotova i da će ljudi kada pročitaju knjigu da vide da su živeli u zabludi i da će i biti sramota što su izjavljivali takve gluposti. Da, ja volim da se slikavam. Kako ti moj, pa ako se neko slika ne znači da je starleta pobog. Tako je, mislim ja... Svaka starleta evropskog zlata i onda je... Tako je, jer ti znaš neku starletu da je u reprezentaciji još kapitan, ja ne znam. Ja ne znam i to je... Možda da imamo reprezentaciju starleta, pa okej, ali još to ne. Ništa je greota. Tu bi razvalili. Tu bi pokidali. Ja se slažem apsolutno s tobom. Na prvenstvo Evrope u starletama misli da bi mi pokidali. Da, razvalili. Ma baš bi. Razvalili. I lepe su i zgodne. Ma vidi, pokidali bi. Pa naravno. Što bi mogao neko da organizuje? Pa kad postoji onaj curling sport, oni što guraju čunj po onim metlama što čiste, koji je olimpijski sport, dodao bih. Jeste. Onda što ne bi se mogli u starletama, stakvićimo, jer realno tanka je linija. Pa tanka je linija između karlinga. Ali ne bih o tome da ne budem pogrešno stavio.